Ovako je ta priča počela. Hamza, selam, dogovorila sam se s Hadžom, donesi mi pasoš da ga mogu odjeti na viziranje. Pare je tražila iste minute. Kontam, wow, znači odmah pare, znači nema ništa drugo, već odmah pare. Kaže, kupite im kartu da idu, rekao, halo, puna, o čem je pričaš? Pasoš prazan, milion puta ga pregledam. Šta se desilo? Pa prevara. Svi smo prevareni, ne znamo na koji način bi mogli doći do svog novca.